I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Igibro, naše novo druženje na mom kanalu. Kao što vidite, danas novi dan, možda prava prilika da se uzme još neki keš od švercera. Danas ih ima dosta, čak četvoro ih dolazi, provjeravamo i težinu i sve, znate, standardna procedura. Samo što, kao što sam i rekao, radimo za bandu i bit će tu svega i svačega. Auta ne smiju preći, ja mislim, 4 greške. 3 tehničke greške tačnije, inače ne mogu preko granice, tako da evo ovaj gospodin već ima jednu u vidu blatobrana, tako da ćemo mu to odmah pisati. Pozadi je još i ok, ima neki kofer. Da vidimo još da nije možda i švercer, ovdje nema, kao što vidite, ni retrovizora. A nema ni drugog. Ima sreće jer 3 su, ja mislim da može da prođe. Da li je sa 3 ili preko 3 ili more than, više nego 3. Znači 3 su mu knap. 3 oštećenja su knap za automobil jedan. Preko 3 ako ima, doviđenja, prijatno mili moj, ideš kući i to je to. Ovaj srećom nema izgleda preko 3. Reklo bi se mu sve radi, reklo bi se da nije švercer. Ima 4 kofera koliko ja mogu da primijetim, a da vidimo da li su stvarno tako. 4 kofera, da, prijavio je 4 kofera. Znamo razloge iz kojih ulazi u Akaristan. KFQ 2518TY, to je u redu, to je u redu, da imamo težinu. I težina je u redu. Tako da, ovaj gospodin bi trebao po ovom svemu sudeći da prijeđe preko, a evo ja baš gledam da nisam nešto propustio. Ne, gume su mu napuvane, sve mu je okej. Pa eto, ajde, ja ću ga pustiti, pa valjda ne budem pogriješio. Sad je sve teže provjeravati ih. Ima dosta novih opcija, tako da evo, idemo dalje. Pustio sam ga, ja se nadam da je ovo bila korektna inspekcija, da. Odlična inspekcija, to smo prošli. Čekamo švercere, švrceri su 41 godina, nema branik, al barak i 92JS tablica. To nije ova. To nije ova tablica. Dobro, daj mi dokumente, ajde. Da imamo pozadi šta imaš. 1, 2, 3, 4, 5 kofera. Da li je jedan gore? Nije gore. 5 kofera, 2 deterđenta. 6 kofera i 2 deterđenta ovdje piše. Tako da mi je to odmah sumnjivo, ja ne vidim taj. A ima 6, ima 6, izvini brate. Zavuko se 6 vamo pozadi bio. Šesti kofer se zavuko pozadi. Što se tiče ovog njegovog vozila, izuzetno pedantno izgleda. Što se tiče tablice, što se tiče tablice TVD 3235 SB 3235 SB, u redu. Očigledno da nije švercer. Očigledno da mu je ovo auto jako dobro. I očigledno da ništa nije sakrio od policije. Što je dobro po njega. Mada i bilo bi bolje po mene jer ja ih sada puštam, tako da dobio bih neke parice da sam nešto pronašao, za sada ništa od toga. Vidjet ćemo kako će se odvijati stvari. Uglavnom, Brko je dobar. Brko je dobar, barem što se ove strane tiče. Ovo do decembra, ovo do novembra, sad je april, to je u redu. On je na slici Kamal Atmača. Imamo mi tu težinu. I to je u redu. Kamal, je li moguće ovo i ti prolaziš dalje? Izgleda mi sve okej. Ajde se pustimo. Pustit ćemo Kamala, rekli bi se da je dobar čovjek i da je ovo sve po protokolu i kako treba.
Tako da eto, odlučih da pustim čovjeka. A nama stiže sljedeći i mislim da je ovo švece 9-2 JS tablica, da vidite kako majstor radi posao. 9-2 JS tablica je upravo na ovom kamionu. Hvala, ali ćeš izaći odmah. Ajde, ajde. Stani sa strane, pošto smo ti našli šverc. E sad, kako bismo mogli da uhapsimo, da pustimo, na primjer, švercera, a da mu sve uzmemo iz njegovog ovog, kako se zove, kamiona što se šverca tiče. Idemo nosi li šta? Nosite kako. I šta, ajde da vidimo nešto. Ovako ćemo mi sad. Našli smo mu oružje. Ali ja nemam mjesta kod sebe. Pa ću izbaciti ovaj jedan nožić. Čisto da bih ovo izvukao. Aha, vraća se unutra. Neće valjda da bježi sad. Oće majke mi dade mu ga pogasu. Uuuu. Ništa, zakucat će se u moj kombi. Ajde što se zakucao u moj kombi, nego mi je još polupo kombi i gurnuo kombi. Sad ću da ga zapalim zbog ovoga. Ima da ga zapalim za ovo. Ja taman namistio kombi, rekao ajde tu da bude da mu pregledam sav šverc. On mi džubre upropasti i auto. A neće moći se ovakima, ja znam kako ću sad. Neću se ja uopšte raspravljati s njim, ne treba meni. Znači neće ni da da mito ni ništa, okej, vidjet ćete kako će Igi od sada igra igricu. Što se tiče ovog dijela sada prelaska mog igrice, bit će mnogo ozbiljniji. Nema više zezanja. Moramo kupiti ladu da budem bržima, da uprotiv ovakvog ovog čuda, teško da bi s ladom mogao išta, samo bi me bacao s puta. Kako bi volio ga ubacim u jezero. Dođi, dođi. Taman mi odgovara da ide ovom rutom, da ode... Ako treba vamo lijevo prema granici, bilo bi super. Al samo ako lijevo skrene s groblja, to će biti odlično. Bravo, vozi na granicu. Odlično. Ovo mi se sviđa i taman ću ga kod granice presjeći i uvesti ga da ga pregledam. Tako ćemo da napravimo kombinaciju, ovo će biti odlična priča za video. Da vidite kako kad vam ode skroz preko granice, kako da ga satrete gdje treba i da tu uzmete sebi ono što treba. Samo da ne skrene gdje je ovdje. Neće, ide tamo, odlično. E, ima još jedno skretanje, valjda ga ne iskoristim. Ima još jedno skretanje, ja mislim lijevo negdje ovuda, valjda ga neće iskoristiti. Ovdje ima lijevo skretanje. Valjda neće krenuti tamo. Neće, nastavlja ka granici, odlično. Još bolje. E, sad ćeš da dobiješ svoga boga. Pošto si došao skoro do granice, sad ćeš da vidiš kako će Igi da te penalizuje. Moram ga pustiti još malo. Samo da mi ovdje ne skrene sad. Oće majke mi. Moram ga sjeći pod hitno. Mi ne ode predaleko. Neće moći, zatvorio sam ga. Sad ćemo mi to na drugi način da riješimo, prika moj. Evo ti ga na. Plus su me napali ovdje. Ovdje su negdje oni. Evo ih. Bam.
kako je moćno izletio iz kamiona. Prejako. Bilo je premoćno izletanje iz kamiona. Ostavit ću svoj kombi tu, spovnaće se sam. Spovnaće se on sam na granicu posle, tako da ne treba mi ni za što sad. Idem na granicu s ovim čudom da ga ubacim, da pregledamo šta je ostalo od šverca i da završimo to. A ima, ostalo je sigurno, tako da pozadi treba sve istresti. Ne znam da li će da mi dozvoli uopšte sve da istresi. Najjače sam ja što ga dovezem ponovo na njegovu lokaciju. U gumama nema. Tako je bre, sve mu istresi bre, to je to. Rekao sam da može. Znači kako sam ga roknuo, tako vratio kamion i idemo i ovo na novo. Pregled kompletan. Meni je našao da pobjegne. Neće moći rođače moj, ove noći. Da, da. Evo ga. Stiže oružje. Odoh da napravim mjesta. E dobro, oslobodili smo više stvari u inventoriju, dovoljno da možemo pokupiti ovo oružje, da li je sakrio u šolji, nešto nije. Oružje smo pokupili. U mašini nema ništa i ovdje nema ništa. Okej, znači da ima unutra. Sa sigurnošću znam da ima unutra. U motoru nije sakrio, ali jeste u sjedištima, i jednom i drugom. To je to. Pregledao. Sad je vrijeme da ovaj kamion dobije svoje. A svoje će dobiti i Novik. Kog ćemo da zagradimo da ne može da ide tamo gdje je naumio. Nećeš u granicu, Noviće! Ne može! Novik na aparatima, ljudi, ne damo mu duđe. Boli njega briga što je doživio ispalu, ide on okolo. Pokušava okolo. Da vidite sad ovo, da vidimo da li će se desiti glitch Novik kao neki vampir da prođe kroz teksturu. Da, da, Novik je uradio svoje. Ne znamo ni gdje je završio čovječ. E, vratio se u kućicu. Kakav duh. Kakav duh, brajko moj. I sad čisti unutra svoju kućicu. Jeste vidjeli vi to? Novik zvani Ghostbuster. Ajde da podhitno ovaj... Podhitno prebacimo ovu jednu plinaricu. Ove ne mogu. Morat ću ovo dalje malo. Da jedno otkačim nekako. Evo je. Malo se zaglavila, ali smo i to sredili.
Sve malo teže provući, morat ću ovu, da. Nekako pretumbati, odlično. Jel brat Novik još unutra jeste? Sjajno. Brat Novik čisti, a mi ćemo sada da mu damo malo žurkice unutra dok čisti. Da vidimo šta će sad. Novika boli briga, nije se pomirio, gledajte ovo. Novik preživio! Ide gaz, kakav brat, idemo. Novik preživio, eksploziju na granici. Koji zmaj, brate. Noviće, brate, ti si čudo postao, brate, duh totalni. Ideš kud hoćeš, radiš šta hoćeš, malo smo ti ovdje razbili, napravili ti malo gužve, ali dobro je to. Luci ko struje, brate, šta ti kažem, vidi ga. Pravi duh, Kasper. Šta ovaj hoće? Da očisti? I gdje ćeš ti sada vratiš taj kargo? On je vratio, kaže kargo, kuku meni, ko zna kome ga je vratio. A da očisti ne može, nothing to clear. Ovo je spektakl, zgličao nam je Maksimov, stojimo uzvičnik, ušokirao se šta mu je Igi napravio. Kako se sprdam sa ovom igricom, šta je ovo? Kiril pluta. Moja Pluto, da vidimo šta imamo još kod tebe. Da vidimo tu težinu. Dobro si prošao s težinom, imaš probušenu gumu. To je ono što sam prvo vidio, nemaš retrovizor, to je ono što sam drugo vidio. Nemaš ni drugi. To je ono što sam treće vidio, nađem li ti četvrtu grešku, ne ideš preko. Moli se da je nemaš, a imaš. Nemaš bumper, nemaš branik pozadi. Tako da, sine moji, entry regulations ne ispunjavaš i neš proći zbog toga, a da li ima još nešto da si u problemu, to ne znam. To ćemo tek saznati, brajko moj. Daj Bože da nam radi Maksimov da može ovo da vrati unutra. Brat očigledno nije švercer, ali 3-6-2-2, to je isto u redu, odličan je on. What was he do? Vrati ovaj teret. Vratio je teret, ali dalje mu stoji uzvič. Ništa. Pluta, ne možeš preko granice, brate. Ja se nadam da sam ispravno odlučio, ljudi. Nadam se da je pala ispravna odluka. Brat moj, vidi ga kako mi se šokirao. Si vidio kako brat puca na granici, diže sve živo. Koliko ti je ovo ime, brate, ko da si Brazilac. Da vidimo mi tu težinicu. Tri kofera i dva džubreta i još pozadi. Dva kofera, to je pet kofera i dva džubreta. Tačno toliko si i prijavio, a? Šta nešto kažu? Da imamo švercera iz Albaraka, to ne bi bio ti. Imaš sreće prijatelju, pa ti je i auto prilično okej. Imaš samo jednu izdušenu gumu, što te ne eliminiše automatski od prolaska. A imaš i ovdje slomljeno svjetlo naprijed, far. I to ti moramo zapisati, pa si dobar u suštini. Ne bi se reklo da si neki švercer. ZNU8143EG. I to ti je čak u redu. Velikim nekim čudom. I pozadi imaš slomljen prozor. Prozor jedan imaš slomljen. Mora Igi sada baš dobro da te pregleda. Sad već je na tri lične greške. Da vidimo, da vidimo da nešto ne nedostaje. Imaćeš sreće ako prođeš ovako. A
A izgleda ćeš proći, prijatelju moj. Dosta srećan dan za tebe danas. I evo, imaš sreće, ideš u Akaristan. Ajde, Tuksaja, živio mi ti. Pojedi neka jaja, ajde, vidimo se. Rado, kaže Tuksaja. Trebao da ga vratim. Đubre, jedno smrdljivo. Evo ti, na. Neće moći. Trebao sam da ga vratim, jeli komesar, jesam trebao da ga vratim, evo ti ga, na, sad ću da ti ga vratim na granicu. Hoćeš da ga vratim, evo ti ga. Pa se ti sad s njim igraj. Đubre jedno, ne znam ni šta mu je promaklo pa mi je prošlo. Ma nije više Igi dobar policajac, sad kod mene nema zezak. Uopšte. Odoh po svoj kombi i taman sa ovom nesretnom peglicom. Bi mogli da je malo okrenem na opačke. Opala, može! Kakvo rokanje na glavu. Ništa njoj. Prevrće se peglica lagano. Jer mi ovdje ne bi bio kombi. Jeste bre, evo. Duša moja zaboravljena. Gdje si ti pile moje? Da vratimo našu mašinicu na granicu. Za malo ga zapali. Za malo da ga zapalim, šta se radi, šta je ovo, ludilo pravim živo. Svaki dan novi gličevi s novikom, novih posto atrakcija na granici, jači od Strebnjikova. Novik kad je bio u Americi prošle godine na simpozijumu otkrio kako da postane duh. Duh na granici, prvi duh na granici, Novik. Kud se prat provlači, šta on radi, kako pada pod auta, najveći hit granice je Novik zapravo. Koji je spektakl, on pada pod auta, čuda radi. Ubit ga ne možeš. Kad hoćeš. A kad nećeš, on gine sam. Ja da ga ubijem, nema šanse. Probao sa svime, eksploziju mu napravili pored kućice, popucala stakla, njemu ništa, on unutra čisti smetlicom, lagan, totalno. Znači, pukne eksplozija, Novik živ. Namještaš mu da ga zgazi auto, Novik živ. Nećeš da mu namjestiš, on sam ide kao idiot, Novik mrtav. Vrlo zanimljiv lik, vrlo zanimljiv lik. Ostaje ovo na krstu, da se pitamo šta je, ne znam, stvarno, vrlo komplikovano, ali otkrit će brat, pronaći ćemo šta piše na krstu, tajna će se otkriti, to vam brat kaže, vidjet ćete. Uglavnom to je to za ovu epizodu, veliki pozdrav imate od prepose Novika, ustroja gaćice. Imate pozdrav od brata, to je to za ovu epizodicu, gotovi smo danas. Vidimo se ponovo uskoro u novoj priči, u novoj akciji. Oslobodio sam opet ovu bačvetinu, ajde probamo da je navučemo vamo na Maksimova. O, da. Probamo da pokupimo Maksimova za baču. Ne možeš mu ništa, ranije si mogao da ih guraš. Ovako. A sad više ne možeš da ih guraš kad ti hoćeš i gdje hoćeš. Ranije je bio show program, šta sam im radio. Uglavnom to je to, ljubi vas brat, uživajte mi do sljedećeg gledanja našeg novog druženja. Samo jako, vidimo se uskoro ponovo, vraćamo se na granicu. I evo ptičica gore. Da li možemo da ubijemo pticu, na primjer? Očigledno da ne možemo ubiti pticu. Samo sam potrošio metke. Laku noć, pozdrav svima. Samo jako do sljedećeg gledanja nove epizode. Veliki pozdrav, ljudi.